Obrati pažnju na poruku važno. Obrati pažnju na poruku važno. Moj druže, dobro pazi da te igrica ne zarazi. Ne igraj se ti dok jedeš da se ne zagrsneš. Ne igraj se ti dok jedeš da se ne zagrcneš. Bez roditelja na netu ne gledaj sve, nije sve za djecu. Da ne bi bio nervozan, igricu pred spavanje ne igraj nego spavaj.